Čačanska, Rodna, Sterlejka i Požegača samo su neke od sorti šljiva koje se mogu naći na par staropazovačkih tezgi. Cena ove voćke kreće se od 50 do 70 dinara, što zavisi od sorte. Ako uzimate na veliko, možete je naći i po 30 dinara po kilogramu. Ponek uzme na gajbu ko hoće za džem, a ovo je sve ostalo na sitno, kila dve. Odlično, najviše šećera ima u Sterlejci. Za rakiju mi ne prodajemo, jer za rakiju je jeftinija, a nam se to ne isplati. Slatko, pekmez, kompot, pa čak i sok od šljiva naći će se na policama sremskih domaćica koje su uveliko zasukale rukave, a nezaobilazan dezert najmlađih Sremaca su svakako knedle sa šljivama. Sremice ne odustaju od pripreme džema od šljiva, a tako je i u domaćinstvu vredne Verice Vuković iz Starih Banovaca. 2 kilograma šljiva zrelih, se dobro operu, naravno, ja ih dezinfikujem. Sad dalje zeolit, soda, bikarbona i tako dalje, ocedim, osušim i sameljem na mašini za meso. I onda kuvam u čistoj šerpi sa debljim dnom i pazim, to mora konstantno da vri. U ovom delu Srema kaže se da domaćice koje skuvaju više džema nego što domaćini ispeku rakije imaju muževe papučare. Zbog toga ni Sremci ne odustaju od šljivovice koja se mora bar okusiti u kući pravog domaćina, a iz nje se ne može izaći bez bar 1 litre i par čokančića. To je tako najgora stvar što su Sremice sve male pa debele, pa su jače od muževa. Oni su ovakvi usukani od rada i tako, pa se i boje možda malo od žena, ali nije. Ajde sad malo onako šala na stranu, pekme se pravi, zna se koliko, i šljiva normalno, rakije nikad dosta, ko voli da je pije i umereno da je pije. I dok se Sremci bore sa svojim ženama ne bili izbegli titulu papučara, proizvođači ove voćke muku muče sa otkupnom cenom koja je znatno niža nego lane. Svega 15 dinara po kilogramu govori u prilog tome da će se ispeći više rakije i skuvati džema nego što će se šljiva otkupiti.